Dobar dan svima i dobar dan pre svega vama, draga deco. Ja ću biti ličan u ovom govoru, iako znam da o Kariju Pešiću nije lako govoriti, jer su mnogi i pametni ljudi od mene govorili, ali i inspirativno govoriti. Uspesima Karija Pešića smo se radovali i radovao sam se mnogo pre nego što sam ga upoznao. Radovali smo se i čuvenom svetskoj medalji u Bormiju i momcima koje je on trenirao, između ostalog ti momci su i ovde 12 km od centra grada na Planinarskom domu trenirali. I želeo sam da upoznam i njega i te momke, kao što su Kukoč, Rađa, Vlade Divac i mnogi drugi, ali naravno tada su oni bili nedostižni za nas. Radovali smo se i evropskoj medalji u Istanbulu 2001. godine, a da ne pričam koliko smo se te radovali 2002. godine svetskom zlatu u Indianapolisu. Na svu sreću, ubrzo posle toga, negde u proleće 2003. godine, nedaleko odavde u kafani Dukat smo se upoznali prvi put oči u oči sa Karijem Pešićem. I to je bila godina kada sam ja na kraju te godine postao predsednik opštine, kasnije gradonačelnik i jedan od prvih ljudi kome sam se obratio u želji da sarađujemo, a nisam baš bio uveren da ću naići na pozitivan odgovor, jeste Kari. On je tad bio u Barceloni, ja sam mu poslao jedno pismo i to često ja vam sada prepričavamo sa slikom gde smo se zajedno slikali u toj kafani Dukat i izrazio želju da sarađujemo na razvoju grada nadalje. I kako se to završilo veoma srećno u mene, jer smo ubrzo posle toga dogovorili da on bude prvi sportski i uopšte prvi promoter grada Pirota, to je bilo tamo negde 2007. 2008. godine, da promoviše grad i u zemlji i u inostranstvu i on to neprestano čini. Činio je i ranije, ali sada i u zvaničnoj funkciji promotera grada. Posle toga smo počeli kao grad da se odužujemo ljudima koji su svoj doprinos utkali u razvoj grada. Pa smo rešili da neki od njih počastimo i titulima zaslužnog Piroćanaca. Čujem ovih dana u medijima da je Kari počasni građanin grada Pirota. Ne, on je zaslužni građanin grada Pirota, jer onaj koji je građanin grada ne može da bude počasni. Može da bude onaj ko nije Piroćanac, a on je Piroćanac i on je zaslužni građanin grada Pirota. I koliko se sećam, to je bilo 2011. godine. I hvala mu i na tome i na prilici da se mi ponosimo njime nadalje. Sada smo došli do trenutka da ovaj hram pirotske košarke, gde su mnogi počeli da se bave sportom, i Kari Pešić i mnogi od vas starijih u publici, pa i skromna moja malenkost i Neša smo ovde igrali i basket i mnogi druge sportove, igraće i mnogi mladi i dečaci i devojčice. I zaista mi je drago što na ovom renoviranom omladinskom stadionu možemo da kažemo da je sad ovo stadion Svetislava Karija Pešića, ali mislim da tu neće biti kraj. Ovde, levo od mene, Bože zdravlje, to smo projektovali, a ono što otprilike projektujemo u budućnosti zacrtamo kao cilj, mada da citiram Karije, nisu lako ostvarljivi ni realni cilji. Ovo jeste realan cilj što ću reći, ali nije lako ostvarljiv, ali se nadam da ćemo ga ostvariti, a to je da ovde bude muzej sporta i da između ostalog deo kolekcije koju smo mogli juče da vidimo u galeriji, možemo stalno da vidimo ovde i zbog mladih generacija, ali i zbog naših turista. I da skratim, pošto sam odužio, hvala ti Kari za sve što si učinio za Pirot, hvala ti što se ovo već preko dve decenije poznajemo i zaista mislim da ovaj omladinski stadion nema bolji izbor nego da nosi tvoje ime. Hvala ti.